Mladi bračni par Mijatović 2017. pamtiće po velikim odlukama i stranicama koje je sudbina ispisala. Te godine otpočeo je njihov zajednički život u Novoj Gajdobri i nova poslovna avantura. U dvorištu kuće u koju su se tek uselili i sa prvim detetom na putu želeli su da započnu posao pored primarnih zanimanja koji će im dopuniti kućni budžet i život učiniti lagodnijim. Tragali su za rešenjem i ubrzo ga je protagonista naše priče, preduzimljivi Slobodan, pronašao u uzgoju kunića. Opredelili smo se za mađarsku rasu Panon Bejli. Doduše imamo i francusku rasu Hajkom, ali u nekoj manjoj količini. Pretežno je Panon Bejli. Kupio sam nekih, koliko se ja dobro sećam, nekih desetak ženki možda. I par mužijaka i to je bilo bukvalno ništa, katastrofa. Loši uslovi, kavezi, sve smo radili sami. I onda malo po malo. Generalno prvi godin i po dana problemi, ne znaš, nisi upućen u to, učiš, čitaš literature. Provodio sam mnogo vremena, znači bukvalno odem na svakih sat vremena da vidim kako dišu. Da bi skonto tu suštinu kako u stvari oni funkcionišu i šta, kako ide ta proizvodnja. S obzirom da je stečeno iskustvo jedina pouzdana škola, kako reče Sloba, bilo je potrebno vreme da se upozna sa uzgojnim procesom i uslovima koji će dati najbolje rezultate. U uslovi treba biti, na primjer, temperatura od 15 do 25 stepeni, ventilacija, da ne bi bilo unutra zagušljivo, znači moraju biti kanali za izđubravanje. Mi to nismo radili, radili smo sa tepsijama koje izbacujemo. Dva puta nedeljno ja to čistim. Koristimo peletiranu hranu. Znači, ona je na biljnoj bazi. Dodajemo detelinu, dodajemo jabuku i šargarepu. Dva puta nedeljno. Detelinu dodajemo tovu u ovima malima od 30 do 60 dana. Dajemo detelinu, čisto iz tog razloga da imaju raznovrsniju ishranu. 90 do 120 dana generalno da traje taj tov. A otprilike oni oko 90 do 100 dana imaju tu konzumnu težinu 3 kg. Celokupan broj je negde oko preko 300 komada. Sad radimo sa nekih 30-ak majki, to je da kažem u nekom mesečnom nivou do 200-250 malih iz dve ture. E sad pa te ženke su najrentabilnije, ja mislim, do godinu dana. Doduše ima ženki koje rade danas dan-danas kod mene koji su od početka tu, znači nemaju nikakve probleme, rade i dalje, tako da ne možemo tačno reći baš kako i koliko mogu one. Ženka koja radi, na primjer, 2,5 godine, neka radi godinu dana. Sve zavisi od ženke do ženke. A kada se dođe do kraja proizvodnje na farmi, mnogi bi očekivali da dalji posao preuzme klanica. Nažalost, toga nema kod nas kada su kunići u pitanju, te je svaki proizvođač prepušten na milost i nemilost tržištu i snalazi se sam kako zna i ume. A s obzirom da kod Mijatovića nema predaje, našli su način kako da plasiraju sve što se proizvede. To generalno prerađujemo na gazdinstvo. Koljemo na osnovu gazdinstva i prerađujemo, imamo neke stalne naše mušterije. Pa generalno mi prodajemo našim kupcima batake, kompletno kunića, prodajemo roštursku kobasicu, džigericu i filete. Da kažemo za taj filet, da naglasim da je to bukvalno delikates. Znači da ne postoji ništa bolje od tog mesa, od tog fileta. Znači to je jedan deo na kuniću koji je najkvalitetnije bukvalno meso. On jeste sam po sebi ceo kvalitetan, ali je, da kažemo, filet najkvalitetniji. Pa za kilogram je potrebno nekih 4-5 komada, da kažemo se skida sa leđa, dva fileta budu mala, 4-5 komada za kilogram fileta. To meso je približno pilećim grudima, ali je još zdravije. Znači, bogato je i gvožđem i cinkom, znači pogodno je za malu decu, što je pod broj 1, za trudnice, za dojilje. Za malu decu koja kreću da jedu, znači kašice, moja supruga, na primjer, sprema malome kašice, on to jede. Za rekovalescente, za sportiste. Znači, ne postoji zdravije meso. Sloba nam se već na početku razgovora poverio da se susretao sa raznoraznim nerazumevanjem i optužbama zbog uzgoja kunića i da mu je namera da reportažama poput ove razbije ustaljene predrasude. Iako se na početku činilo da će to biti dug put i spor proces, činjenica da su Maša i on postali poznata lica brojnim beogradskim i novosadskim porodicama zbog dostave koju vrše svakog meseca, uliva mu novu snagu i svedoči da su pre 3 godine načinili ispravljanje prvan potez, kao i da se navike potrošača menjaju. Mi generalno
sad za septembar, kad smo u septembru bili, pisali smo već za oktobar. Oktobar nam bio pun. Sada kada je oktobar, već punimo za novembar. Tako da generalno sve što proizvedemo mi prodamo. Sve što proizvedemo, znači sve do poslednje kunića mi prodamo. Ja verujete da neka supruga kaže da mi nemamo zamrzivača, ali nekako generalno mi je bitno da ispoštujem kupca. Znači kupci su nama najbitniji trenutno. Sa takvim stavom sigurni smo da je ovo tek početak jedne ozbiljne biznis priče. Tome u prilog idu i Slobini planovi, da izgradi još jedan objekat kako bi se odvojio tov od ženkica kao i povećanje njihovog broja do 80 komada. A mi se nadamo da će njegov entuzijazam pratiti i dalje razvoj uzgoja kunića u našoj zemlji, tačnije početak rada klanice kako bi stigli do marketa i restorana i preko potrebno udruživanje kunićara, kao što su to učinile njihove mađarske kolege i stvorile izvozni adut svoje zemlje.